Srpska radikalna stranka poziva vladu Srbije da hitno da instrukcije našem predstavniku koji će učestvovati na sednici Saveta bezbednosti povodom izveštaja, godišnjeg izveštaja, odnosno polugodišnjeg predsednika Haškog tribunala i glavnog tužioca. Haški tribunal nastavlja da krši sve pravne principe sudeći Srbima, a videli smo u završnoj reči tužioca u procesu Ratku Mladiću da se otvoreno vređa celi srpski narod. Ovaj režim skrštenih ruku posmatra sve ono što se dešavalo u procesu Radovana Karadžića, što se dešavalo u procesu Ratka Mladića, a Ratko Mladić je u takvom zdravstvenom stanju da ne postoji ni jedan sud u svetu koji bi pristao da mu sudi, mislim u civilizovanom svetu. Sudija se na samom zasedanju dalje iživljava, pa zabranjuje Ratku Mladiću da gleda u određenom pravcu, da napravi neki izraz lica koji mu nije po volji i sl. To se jednostavno nigde ne dešava. Ratko Mladić je za sve vreme svog procesa potpuno nezaštićen. Ja vam garantujem da sam nekim srećnim slučajem bio advokat Ratka Mladića, da suđenje Ratku Mladiću ni do danas ne bi počelo. Drugo, režim ništa još ne preduzima u pogledu Srba koji su poslati na izvršenje zatvorskih sankcija širom Evrope, od kojih neki provode svoje poslednje dane i godine života u okolnostima koje su nezapamćene nakon proteklih nekoliko decenija, bar u Evropi. Reč je o Estoniji, gde su uslovi izdržavanja najgori, gde se najviše iživljavaju nad zatočenim Srbima. Režim je morao da pripremi za ovu sednicu Saveta bezbednosti zahtev da se svim osuđenim Srbima omogući da kazne izdržavaju u Srbiji. Kao prvu meru na putu otklanjanja sveg ovog zla koje nam je doneo Haški tribunal, izvršavajući svoj antisrpski nalog. Izvolite, imate li vi neko pitanje? Izvolite. Pa ja sam lično mojoj dragoj Kolindici poslao pun šleper srpskih čokolada. I ona je jela, jela i kad je videla da ne može da pojede celi šleper, onda je deo tih čokolada odnela u srpski Dubrovnik i delila srpskoj deci. I sasvim je normalno da srpskoj deci tamo deli srpske čokolade. Da je otišla u kajkavske krajeve, delila bi slovenačke čokolade. Da je otišla u hrvatske krajeve, jako ih je malo, tamo u Istri na nekim ostrvima gde se govori čakavski, e onda bi delila hrvatske čokolade. Ona je sasvim ispravno postupila, međutim, posle toga su je toliko nagazili da je morala da ustukne, ali ja je sasvim razumem. Uskoro. Pa evo, do sada imao sam stalno neke druge obaveze, moram da radim na stranačkim poslovima. Evo nova kampanja pred nama, verovatno ću imati parlamentarne izbore. Završavam novu knjigu, malo mi kasni u odnosu na planirani rok, rok koji sam sam planirao, tako da su se razne okolnosti tu dešavale, a posebno ta odluka Karamarkova, koji je iz čiste ljubomore doneo upravni akt da mi se zabranjuje ulazak na teritoriju Hrvatske u roku 20 godina. Sad očekujem da će moja draga Kolindica insistirati da se ukine ta zabrana, a ja ću posle ovih izbora da joj odem kao predsednik Republike Srbije. Da li da i vi to očekujete? Imate li još pitanja? Ako nema, hvala vam. Reč ima narodni poslanik Vojislav Šešelj.
Dame i gospodo narodni poslanici, ja imam jedno pitanje za dva ministra. Za ministra unutrašnjih poslova i za ministra inostranih poslova. Prošlo je već mnogo vremena, više od mesec dana, od kad je uhapšena grupa državljana Republike Srbije u Crnoj Gori pod lažnim optužbama za terorizam. Pa su onda trojici ostavili krivično delo terorizma, a četvero pustili, dok je 13-ero dobilo prekvalifikaciju u kriminalno ili neprijateljsko udruživanje. Očigledno je već u prvom momentu da je to sve bila režija režima Mila Đukanovića, a ja sad imam dokaze, iste dokaze kojima raspolaže BIA. BIA je saslušala Milana Pavasovića, zvanog Čaruga iz Novih Banovaca, kad ga je uhapsila 19. oktobra 2016. godine i odvela u Novi Sad na ispitivanje. Sve što je rekao njima, rekao je i meni. Istog su dana pustili na slobodu, zapretivši mu da ne sme davati izjave medijima, niti se javno obraćati. E, pošto on ne sme davati izjave medijima, ja smem. I znam celu priču o tom slučaju. Izvršilac Mila Đukanovića bio izvesni Mirko Velimirović iz Zubinog Potoka, dobio je novac da okuplja srpske patriote iz različitih organizacija i da ih upućuje da budu na demonstracijama u Crnoj Gori. I niko od njih nije otišao sa oružjem i niko nije pomenuo oružje. I niko nikad nije pomenuo generala Dikovića i nikad niko nije pomenuo ovog Aleksandra Sinđelića koji se naknadno pojavio kao navodni svedok saradnik. Dakle, ljudi su jednostavno navučeni da odu. I nisu svi koji su otišli na taj način, čiji je put finansirao Mirko Velimirović, uhapšen. Neki su se vratili, neke nisu ni tražili, odabrali su jednu grupu i sad na tome pokušavaju da režiraju proces. A Diković je izgleda tamo se zatekao slučajno, išao Dikić, bivši komandant žandarmerije, teško bolestan od raka pankreasa, poslednje dane da provede pored moštiju Svetog Vasilija Ostroškog u Ostroškom manastiru. I sada, umesto da Ministarstvo inostranih poslova i Ministarstvo unutrašnjih poslova učestvuju u raskrinkavanju ove mafijaške zamisli Mila Đukanovića, oni mu pomažu. Odjednom se iz Beograda u Podgoricu dovodi Aleksandar Sinđelić kao svedok saradnik. A nije ni uhapšen bio. Našli ga ovde, e, sad ćeš ti lepo da odigraš ulogu svedoka saradnika i da pričaš sve što treba. Pokrenuta istraga protiv dvojice Rusa, i to sam ispitivao, i najviše dana sam na tome proveo. Ti Rusi uopšte ne postoje. Pod onim imenom i prezimenom u Srbiji nije u relevantno vreme bilo Rusa. Ako slučajno u Rusiji postoje ljudi s tim prezimenom, onda su to ljudi koji nemaju nikakve veze s ovim slučajem i to se može lako dokazati. Ja ne znam zašto ruska diplomatija još uvek čuti i ne iznosi u javnost da su ovo lažna imena i lažne optužbe, ali moja je dužnost kao narodnog poslanika i srpskog patriote da sve ono što sam saznao saopštim Narodnoj skupštini i srpskoj javnosti, a postavim pitanje ovim ministrima, jer će oni snositi direktnu odgovornost za učešće u ovoj velikoj zaveri protiv srpskog naroda. Ovo je zavera i protiv Srbije i protiv Rusije. Da je Rusija htela da ukloni Đukanovića, pa ima stotine metoda da ga oduva, da ga mrak proguta, a ne da kupe ovako ljude
pred penzijom ljude, penzionere, 5 minuta, gospodine, i starice, da oni idu tamo da ga obaraju. Zahvaljujem. Narodni poslanik Aleksandar Martinović. Dame i gospodo, narodni poslanici, prethodni govornik je, kada je ovde bio predsednik Vlade, spominjao između ostalog i reč srpstvo. Ima jedna knjiga Jovana Dučića, Verujem u Boga i u srpstvo. Jovan Dučić je u toj knjizi između ostalog opisao kako su se ponašali hrvatski poslanici u Skupštini Kraljevine Jugoslavije. Oni su mislili da se nalaze i dalje u parlamentu austrijskom ili mađarskom, a tamo su imali običaj da, pošto se nalaze jel, u tuđinskoj državi, viču, galame, udaraju u klupe i na svaki mogući način onemogućavaju rad sednice. I onda su oni taj mentalitet preneli i u Skupštinu Kraljevine Jugoslavije, ne shvatajući da je Jugoslavija i njihova država. Na isti način se danas ponašaju i pojedini poslanici udružene opozicije, koji ne shvataju da je Srbija između ostalog i njihova država. I da nema potrebe da se ponašaju na krajnje necivilizovan način. Što se tiče sednice administrativnog odbora, ponašali su se svi ti iz te takozvane udružene opozicije onako kako ih je opisao Jovan Dučić. Vikali, pretili, psovali, unosili se u lice, bukvalno tražili fizički incident. Njima nije trebala rasprava o skupštinskom budžetu. Niti je njih skupštinski budžet interesovao. Niti je njih interesovala bila koja tačka dnevnog reda. Njih je interesovalo da naprave problem meni kao predsedniku administrativnog odbora, da naprave incident i da kažu kako Narodna skupština ne može normalno da funkcioniše, a da odgovornost za to ima najveća parlamentarna stranka, Srpska napredna stranka. Što se tiče skupštinskog budžeta, skupštinski budžet je pripreman minuciozno, detaljno. U stalnim konsultacijama sa Ministarstvom finansija. I predlog skupštinskog budžeta koji je razmatran na sednici administrativnog odbora je urađen u limitima koje nam je dalo Ministarstvo finansija. Nakon toga, gospođa Maja Gojković, gospođa Svetislava Bulajić, gospođa Saška Tomić kao predsednik odbora za finansije i ja, seli smo i dogovorili da možemo dodatno da smanjimo skupštinski budžet za 400 miliona dinara, a da ne dovedemo u pitanje normalan rad Narodne skupštine. Šta smo predvideli za tih 400 miliona dinara da bi građani Srbije znali? Kada je između ostalog 5. oktobra 2000. godine paljena zgrada Narodne skupštine, ona je nakon toga jednim delom renovirana, ali još uvek postoje podrumske prostorije ovde u ovoj zgradi u kojoj mi vodimo sednice, koje su nerenovirane, koje su i dalje spaljene, neupotrebljive. Konferencijski sistem koji ovde imamo i koji koristimo, vi se sećate te afere koju je vodio jedan poslanik iz stranke bivšeg režima? On je napravio ovaj konferencijski sistem koji imamo. Ko je tu koliko para uzeo, ko se s kim, što bi rekao narod, utalio, ja o tome uopšte neću da govorim. Činjenica je da konferencijski sistem ovde u sali Narodne skupštine
ne funkcioniše na najbolji mogući način. Ali mi smo rekli, budući da država štedi sve ono što nije najneophodnije, a što će i dalje omogućiti normalan rad Narodne skupštine, to da uđe u skupštinski budžet. I Odbor za finansije je predložio amandman da se budžet Narodne skupštine smanji za dodatnih 400 miliona dinara. To će omogućiti poslanicima koji su na platnom spisku Narodne skupštine da primaju plate, zaposlenima u Narodnoj skupštini da primaju plate, sednice da mogu normalno da se odvijaju i da ne bude nikakvih problema u normalnom funkcionisanju parlamenta. Da li bi bilo bolje da nam je ostalo tih 400 miliona dinara pa da završim renoviranje i onih zgrada, odnosno delova zgrade koji nisu renovirani? Pa bilo bi bolje. Imajući u vidu činjenicu da je Dom Narodne skupštine od 1984. godine spomenik kulture od nacionalnog značaja, planirano je bilo da se izvedu i određeni arhitektonski, odnosno građevinski radovi koji nisu ni malo jednostavni i koji mnogo koštaju. I toga smo se odrekli. Ali sve to ne dovodi u pitanje normalan rad Narodne skupštine. I ja uopšte ne razumem gospodina Boška Obradovića zašto je toliko zabrinut za budžet Narodne skupštine. Gospodine Obradoviću, sve dok ste narodni poslanik, vi ćete imati redovnu platu, vaša plata neće biti manja, imaćete sve moguće privilegije koje imaju i drugi narodni poslanici. I nemojte da se brinete oko toga da će vam biti umanjena plata ili da će vam plata biti ukinuta. To što je skupštinski budžet smanjen za 400 dinara, to ni na koji način neće ugroziti funkcionisanje narodnih poslanika, niti će ugroziti funkcionisanje službe Narodne skupštine koja pomaže svima nama da bismo se što kvalitetnije pripremili za rad Narodne skupštine. I evo time da završim, pošto je o tome bilo mnogo reči. Što se tiče sednice administrativnog odbora na kojoj se traži moja smena, pre neki dan Udružena opozicija Srbije je održala zajedničku konferenciju za novinare i ponovo izrekla niz neistina o tome kako ja navodno neću da zakažem sednicu administrativnog odbora. Hoću i nije mi nikakav problem. Odmah ću je zakazati u roku od 10 minuta. Samo tražim po članu 71 poslovnika da zahtev za sazivanje sednice potpiše 6 članova odbora. Zato što zamenik člana odbora člana menja samo na sednici. Ne menja ga u drugim njegovim aktivnostima. Ako mi pronađete član poslovnika u kome piše da zamenik člana menja člana u svim njegovim pravima i obavezama, ja vas samo molim da mi kažete koji je to član poslovnika i da prestanete više sa tim licemerjem. Kad vam je poslovnik, kad se pozivate na poslovnik, e onda je kriv onaj koji vam ne da reč po poslovniku. Kad nemate neko pravo po poslovniku, onda ne valja poslovnik. Znači, ili tražite da se primenjuje poslovnik, ili tražite da se poslovnik ne primenjuje. Kad mi date 6 potpisa članova odbora, Srpska napredna stranka će vam omogućiti kvorum, jer vi sami nemate kvorum. Dakle, mi ćemo vam omogućiti kvorum. 5 sati, 10 sati, 15 sati. Pričajte o predsedniku administrativnog odbora, to jest o meni, sa kvorumom koje će vam dati Srpska napredna stranka. Sve najgore. Slobodno pričajte. Nemam nikakav problem sa tim. Samo tražim da se primenjuje poslovnik. Ništa drugo. Zahvaljujem. Reč ima po amandmanu narodni poslanik Maja Gojković. Zahvaljujem. Zahvaljujem predsedavajući na... Mogu ja da govorim ili ja ne smijem nikada da govorim? Ja pretpostavljam sam poslanik kao i ovi koji su malo bučniji, viču i tako dalje i glasniji. Dakle, sve što je rekao poslanik Aleksandar Martinović, apsolutno mogu da stanem iza toga i ne treba da ponavljam njegove reči. Očigledno je da govornik koji je pokušao da obrazlaže svoj amandman, ne govoreći uopšte o svom amandmanu, ali to je opet pitanje pripreme i znanja uopšte o predlogu zakona o budžetu, želeo u stvari ponovo da govori i o premijeru Aleksandru Vučiću i onome
što je njemu najdraže, ne razlikujući uopšte generalnu debatu i debatu po amandmanima. Dakle, želim zbog javnosti, ne zbog govornika koji je maliciozan i koga uopšte ni ne interesuje istina, da funkcionisanje parlamenta Republike Srbije apsolutno smanjenjem stavki koje smo nas nekoliko seli i uradili i pridružili se merama uštede uopšte čitave vlade Republike Srbije, a mi smo ti koji podržavamo vladu i zašto se ne bi primenili, zašto se ne bi uopšte pridružili merama štednje, nije mi jasno, ničim nije ugroženo. Dakle, imaćemo sednice, poslanici koji su ovde zaposleni dobit će platu, tako će dobiti i poslanici koji se bune svoju platu, dobit će svoje paušale, moći će da putuju. Znači, zaposleni će dobijati plate i sistem će ovde savršeno funkcionisati. Tako da ne treba niko od 250 poslanika bude zabrinut za to. Ono što mene brine, znači, postoji i jedan razlog zašto smo išli na smanjenje ovog budžeta i to sam inicirala lično kao predsednik parlamenta. Vrlo ružno pisanje posle održane sednice administrativnog odbora, ne o toku sednice, ja neću da zalazim uopšte u to, niti da budem arbitar da li je bilo dobro ili nije bilo dobro. Tu je javnost i tu su poslanici kažu svoje. Nego šta su pisali pojedini mediji na šta se troši novac u parlamentu. I onda poslanici pojedini koji danas su, Bog zna kako, zabrinuti za funkcionisanje parlamenta, nisu stali u odbranu dostojanstva parlamenta. Nisu održali konferenciju za štampu. Nisu meni postavili pitanje kao predsedniku parlamenta, što ne reagujete kad se piše o parlamentu na vrlo maliciozan način? Ne piše se da mi idemo na službena putovanja da bi se bavili parlamentarnom diplomatijom, da bi jačali bilateralne odnose sa nekim državom. Nego se večito piše da poslanici idu negde da bi se bahatili, da bi se provodili. Niko ne kaže da su naše plate najmanje plate u čitavoj Evropi i da se to pohvali. Da 10 godina ovde nisu povećane plate poslanika. Niste to nikada rekli. Zato što ste maliciozni. Zato što nećete da govorite i da branite parlament svaki put kada treba. Što se ne javljate, što ne držite konferencije za štampu onda kada se u parlamentu piše na najniži mogući nivo? Ne, neću podići plate, sigurno ja ne podižem plate, niti je to potrebno u ovom vremenu kada ljudi jedva sastavljaju kraj sa krajem u ovoj državi. Naše plate su sasvim dovoljne. Ja govorim o nečem drugom, o lažnoj zabrinutosti za dostojanstvo ovog parlamenta, o lažnoj zabrinutosti da li će ovaj parlament funkcionisati, da li može da funkcioniše kad smo se odrekli 400 miliona dinara. Pa jesmo, odrekli smo se. Sistem je vrlo loš ovde, ali mi možemo da radimo i ako malo sačekamo kad pritiskamo dugmeta, da li će se javiti 6 poslanika u jednom momentu ili će se javiti 5 poslanika u jednom momentu. Mi možemo da radimo i tako. Lažna zabrinutost, niko od vas nije prošetao ovim parlamentom, vidi na šta liči parlament i dalje posle 5. oktobra, koliko je prostorija ovde ostalo izgoreno. Kako imamo problem sa strujom? Niko. Kada smo obeležavali 80 godina postojanja ove zgrade, bilo je 20 poslanika na tome da se upoznaju, da pogledaju onu brošuru u kojima se vidi koliko je slika nestalo u ovom parlamentu. Gde nam je novac da pokrenemo jednu veliku akciju da se pronađu 100 ukradenih slika od 5. oktobra? Pa gde ste onda bili? Pa oko 50 značajnih vajarskih skulptura. Pa da vidite na šta liči onaj kabinet u kome sada ja radim, kako je spaljen. Ma baš vas briga gde radite. U kakvom istorijskom zdanju ste tu? Dostojanstvo parlamenta. Dostojanstvo parlamenta neće biti ugroženo sa 400 miliona manje. Dostojanstvo parlamenta je ugroženo time, malicioznošću, nereagovanju kada pišu o nama da li treba parlament da ima WC ili ne treba da ima WC. Da nas pokazuju kao nekoga ko rasipa narodne pare zato što odemo na 24 sata negde da predstavljamo državu i odmah se vratimo. Reagujte onda. Onda će vas i kao poslanica
vladajuće ovde stranke Srpske napredne stranke poštovati kao kolege, ne kao predsednik. Onda ću vidjeti da ste zaista zabrinuti za funkcionisanje parlamenta. A ne, da li smo mi odlučili da štedimo? Zato što vas ta činjenica očigledno boli. Da može da se štedi na svakom mestu. I da, naravno, pa sve radimo dogovarajući se s predsednikom naše stranke. Srpske napredne stranke, on se zove Aleksandar Vučić. I to je naš izbor. I ne vidim kakav vi problem imate što mi imamo našeg predsednika. Dogod se u istoriji višestranačkog sistema poštovao predsednik koga su izabrali ljudi, članovi jedne stranke na kongresu, taj je bio predsednik države, vlade, čega god hoćete. Imamo kolege ovde preko puta koji kad su prestali da poštuju svog predsednika, kad su izborne kampanje otišli na fudbalske utakmice, nisu učestvovali u kampanji, on je izgubio. To se nama neće desiti. Jeste, zajedno smo seli i uštedili smo 400 miliona i građani Srbije, njima će biti bolje zato što će tih 400 miliona otići u neke druge svrhe kada to bude trebalo. To se zove budžetska rezerva, da vam objasnim. Tako da ovaj amandman moramo da odbijemo, obrazloženje je potpuno neadekvatno. Ništa nismo čuli osim ne bavljanja politikom, ne suštinom, nego politikanstvom. I to je odlika predlagača amandmana. Zahvaljujem. Prvo po poslovniku, narodni poslanik Aleksandra Jerkov, izvolite. Zahvaljujem, gospodine potpredsedniče. Kao što mi je poznato, član 107 poslovnika zabranjuje govornicima da vređaju druge poslanike. Ja sam izuzetno uvređena time što predsednica Skupštine narodne poslanike naziva malicioznim, zbog toga što... Izvinite, gospodine Jerko, vratit ću vam vreme ako treba. Nije vam govorio predsednik Narodne skupštine. U ovom trenutku vam se obratio kolega narodni poslanik. To mora da znate. Zatražite ponovo reč. U pravu ste, nije mi se obratio kolega narodni poslanik, nego koleginica narodna poslanica Maja Gojković. I izuzetno sam uvređena kao koleginica narodna poslanica njenim izlaganjem i njenim ocenama da su ovde neki poslanici maliciozni zato što na sednici ili ne znam kada zamišlja da je trebalo da govorimo o skupštinskom budžetu osim sada ovde zbog toga što na sednici administrativnog odbora na koje je trebalo da o tome razgovaramo nismo imali prilike to da učinimo zbog očigledne namere Srpske napredne stranke da prikrije ono što se dešavalo prethodnih dana u Narodnoj skupštini i zbog očigledne namere Srpske napredne stranke da između pristojne Srbije, dostojanstva Narodne skupštine s jedne strane i kolege narodnog poslanika Marijana Rističevića izabere kolegu narodnog poslanika Marijana Rističevića, zbog čega je uostalom i naš šef poslaničke grupe kao i drugi poslanici isključeni sa sednice. Tako da nije bilo prilike da govorimo o budžetu Narodne skupštine tamo gde je trebalo govoriti. Ne razumem, već ste ušli u repliku, koleginice Jerkov. Ali da vam odgovorim. Koleginica 107 je sad malo čas bila. Pa li prekršiću poslovnik? Sačekajte samo da odgovorim koleginici. Koleginici Jerko. Tako da je koleginica Maja Gojković iznala svoje stanje, a što se tiče dostojanstva parlamenta i toga da li je ono narušeno, problem je u tome što među narodnim poslanicima ne postoji konsenzus kada neko van ove sale počinje da omalovažava i vređa rad narodnih poslanika i rad Narodne skupštine. I to je često ostavljeno samo predsedniku Narodne skupštine da se o tome stara. I nema solidarnost svojih kolega iz opozicije. Po poslovniku Vojislav Šešelj. Gospodo, narodni poslanik Aleksandar Martinović povredio je dostojanstvo Narodne skupštine. Po članu 107. Tišina.
Uvredio je dostojanstvo Narodne skupštine tvrdeći da je ovde formirana nekakva udružena opozicija. Ovde udružene opozicije nema nikakve u kojoj bi učestvovala Srpska radikalna stranka, a vi ste u koaliciji sa Srpskim pokretom obnove Vuka Draškovića, sa Novom Srbijom Velimira Ilića i vi ste Vuku Draškoviću i Velimiru Iliću uveli narodne poslanike u Narodnu skupštinu, iako ih je odavno srpski narod odbacio na džubrište istorije. I ja tražim da intervenišete svaki put, ovde nikakva udružena opozicija ne postoji. Postoji samo revolt zbog kršenja poslovnika i onemogućavanja narodnih poslanika da govore na sednici administrativnog odbora. Ni jedan nije mogao da govori. Čak ni poslanici režima nisu mogli da govore. Upozorite ovog Klempu da mi se ne obraća na ovaj način. Gospodine Sese, em što ste reklamirali član poslanika koji je bio već, da kažem, predmet reklamacije, sačekajte samo malo, po članu 103, to ste trebali da uradite dok je gospodin Martinović još odmah posle njegovog izlaganja. Umeđu vremenu je govorila koleginica Gojković, pa je govorila koleginica... A, ona je istrčala ispred vas, dobro. Po amandmanu nemate pravo na repliku. Narodni poslanik Saša Radulović, po amandmanu. Replika, ne po amandmanu. Član 104. Nemate pravo na repliku. Imam pravo, pomenuta je sva opozicija. Znači, više puta i od strane poslanika Martinovića i od strane poslanice Gojković, više puta... Nemate pravo na repliku. To smo završili. Dao bih vam reč po poslovniku, ali prvo samo da imate elektronsku prijavu. E, izvolite. Prvo, ne prijavljao se u elektronski sistem povreda poslovnika, to predsedniče valjda, predsedavajući valjda znate, nego time što podižemo poslovnik. Moram da vas kritikujem. Drugo, kritikujem zaista vas. Vi ne primenjujete poslovnik član 27. Ili ste predsedavajući ili niste. Ili ćete dozvoliti poslanicima opoziciji da vam vode sednicu ili bilo ko ovde od nas, ili ćete primenjivati strogo poslovnik. Znači, kada se govori o povredama poslovnika, mora se govoriti striktno gde je predsedavajućim, dakle predsedavajući može samo da povredi poslovnik i suštinu nekog člana. Znači, vi ste prekršili ozbiljno ovaj poslovnik. Neću tražiti da se glasa o tome, ali ne možete dozvoliti poslanicima da pričaju sada o nečemu što je bilo pre 10 dana. Znači, ili budite pravi predsedavajući ili nemojte da vodite sednicu. Potpuno svejedno, ima nas dovoljno. Tu je i potpredsednik i ja. Ja često stanem ispred poslanika kada su ugroženi i kada je to manjina, jer hoću da ih branim. Ali ovog puta su poslanici koji hoće da govore o budžetu u manjini. A mnogo su glasniji oni koji neće da govore. I molim vas da uspostavite red i da primenjujete mere. Kad god se neko javi za povredu poslovnika, ne govori o tome, po članu 27, vi ste dužni da primenjujete mere i da im oduzimate po 2 minute. To boli, ali jedino onda hoće da govore o budžetu. Hvala vam. Zahvaljujem. Koleginice Gojković. Po poslovniku. Zaslužujete moje pitanje. Gospodine Arsiću, povređen je član 106 poslovnika o radu Narodne skupštine koji kaže niko ne može da prekida govornika niti da ga opominje, da niko ne sme da dobacuje, odnosno ometa govornika na drugi način kao i na svaki drugi postupak koji ugrožava slobodu govora. I vi ste bili dužni, gospodine Arsiću, da opomenete Aleksandra Martinovića koji je konstantno dobacivao profesoru doktoru Vojislavu Šešelju. Vi ste to čuli, to je bilo očigledno i to upravo pokazuje taj najveći problem u Narodnoj skupštini, a to je dvostruki aršini koji se primenjuju. To je činjenica da vi čak ni ovaj ovako nakaradan poslovnik niste u stanju da tumačite
nije adekvatno, niti ste u stanju da ga tumačite na isti način prema svima. Mi smo malo čas čuli od predsednika Narodne skupštine kako samo predsedavajući može da povredi Poslovnik. Ja veću besmislicu odavno nisam čuo. Ako je tako, zašto onda narodnim poslanicima izričete opomenu? Kad neko nešto uradi, vi lepo uzmite, pa izričite predsedavajući. Problem je u tome što vi ne možete da radite šta želite. I sad kada ste trebali da mi date reč, vi ste resetovali sistem, jer sam ja bio prijavljen pre Maje Gojković i dali ste reč njoj, jeste. I bio sam prinuđen ponovo da se prijavim. Dakle, čemu sistem ako vi možete po potrebi da ga resetujete i da date reč kome želite, da kažete prijavite se ponovo. Onda napravite sistem koji će biti adekvatan, da se vidi da li smo se javili za reč ili da ukažemo na povredu Poslovnika, a ne da nas terate da mašemo ovim Poslovnikom, jer inače kažete nismo znali zašto se javljate, a onda pravite od nas neznalice, jer navodno nismo u sistemu, nego smo mahali Poslovnikom. Gospodine Šaroviću, ako ste tražili da reagujem i da izreknem gospodinu Martinoviću opomenu, budite sigurni da ću to sledeći put da uradim. Ali ću. Rekli ste da ga opomenete. Ali ću i svaki put, kad vi to budete uradili, to isto da uradim. A znate i sami da ste vi tu mnogo aktivniji nego kolega Martinović. Nastavljamo rad po amandmanima. Nema više povreda Poslovnika. Reč ima... Povreda Poslovnika Srđan Nogo. Ako, šta je sporno? Poštovani predsedavajući, član 104, stav 1. Znači, ukoliko se direktno pomene ime i prezime poslanika ili njegova funkcija, ili se, pritom, pogrešno se protumači njegovo izlaganje. Znači, ja se izvinjam, možete li da obezbedite red? Znači, član 104 stav 1, koji jasno reguliše kada ima poslanik pravo na repliku. Gospodin Martinović je direktno pomenuo gospodina Boška Obradovića i pogrešno protumačio njegovo izlaganje. Predsednica, odnosno naša koleginica, narodni poslanik Maja Gojković je takođe direktno se obraćajući Boško Obradoviću, ne pominjući njegovo ime, ali pominjući njegovo izlaganje, pogrešno protumačila njegovo izlaganje. Član 104 u tom slučaju daje narodnom poslaniku, u ovome slučaju mome kolegi gospodinu Boško Obradoviću, pravo da replicira i gospodinu Martinoviću i gospođi Gojković. Znači, ja mislim da zaista nema potrebe da se podižu tenzije. Rasprava je išla sasvim normalnim tokom, ima čovek, znači oni su ljudi izneli svoju argumentaciju, pogrešno su protumačili izlaganje narodnog poslanika Boška Obradovića, direktno su pominjali ime narodnog poslanika Boška Obradovića. Ne vidim ništa sporno da čovjek dobije po poslovniku ono što mu pripada. Znači, član 104, molim vas, ajde da ne kršimo poslovnik, ajde da normalno vodimo diskusiju. Zaista ne vidim zašto bi se i podizale tenzije. Rasprava ide jednim normalnim tokom i ne vidim potrebu za tim. Neki poslanici su zamislili da je dovoljno da nekome kažete ime i prezime i da dobiju pravo na repliku, pa nije tako. E, vidite, to da li je neko pogrešno protumačen ili ne, odlučuje predsedavajući, a ne vi. I zato vas molim da me pustite da nastavim da vodim sednicu. Po amandmanu, narodni poslanik Goran Kovačević. Dame i gospodo, pa da se vratimo na amandman. Ovaj amandman je u stvari amandman Odbora za budžet i finansije Republike Srbije. Kada ste u različite političke stranke predlagali svoje kandidate u Odbor za budžet i finansije, pretpostavljam da su predložile najbolje, jer je to jedno usko stručno pitanje. Ovim amandmanom Odbor za budžet Republike Srbije, Skupštine Republike Srbije, svi poslanici iz tog odbora, na odboru niko nije glasao protiv, niti je u svojoj diskusiji bilo na koji način konstatovao da ovaj amandman nije dobar. Kaže da Skupština Republike Srbije treba da se pridruži fiskalnoj konsolidaciji i da u 2017. potroši isto onoliko novca koliko je Skupština Republike Srbije potrošila u 2015. i 2016. Znači ne više, isto.
I to će biti dovoljno za normalno funkcionisanje Republike Srbije. Srpska napredna stranka, narodni poslanici u odboru za budžet, naravno, da su za ovaj amandman. Ako mi tražimo od građana Srbije da u teškim ekonomskim vremenima vodimo računa o javnim financijama potpuno, onda je krajnje neprimereno da mi tražimo da u 2017. povećamo javne rashode koji potiču iz poreza i drugih fiskalnih primanja koji daju građani Srbije za nas, a da namećemo pravila da oni štede zato što nas je neko u zadnjih 10-50 godina više zadužio. I oko toga ne treba da polemišemo. Možda postoje narodni poslanici koji misle da treba više da troše. Da troše na teret građana Srbije. Srpska napredna stranka, poslanici Srpske napredne stranke i drugih političkih stranaka koji imaju članove u odboru za budžet, rekli su mi predlažemo amandman i smanjujemo, odnosno zadržavamo potrošnju na 2015. i 2016. Šta je sporno? Ne želim da politički komentarišem, različiti su politički stavovi. Ali Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka neće nikoga izbaciti iz parlamenta Republike Srbije. Biće izbora ili ih neće biti, a građani Srbije će reći za koga su i zašto će glasati. Opozicija treba da postoji u Republičkom parlamentu, to nije ništa sporno. Ali mislim da je strah prisutan zato što je samo posle 6 meseci od republičkih izbora, verovatno nešto oni više znaju, rejting nekome suviše mali da bi mogao da se zadrži u ovom parlamentu. Dok Srpska napredna stranka bude imala većinu u ovom parlamentu, insistiraće na fiskalnoj konsolidaciji i crnoj nuli u javnim finansijama Srbije da trošimo onoliko koliko imamo. Ako to tražimo od svih u državi Srbiji, onda je primer republički parlament da mi na svom primjeru to pokažemo. Zahvaljujem. Neđo Jovanović, Manu. Zahvaljujem se, predsednice. Poslanička grupa Socijalističke partije Srbije zaista ne vidi ni jedan jedini razlog da se ne podrži ono što je bio stav Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Ako je racionalizacija i ušteda dovela da sada imamo u raspravi jedan jako dobar budžet koji ćemo sigurno usvojiti na danu za glasanje, onda nema ni jednog jedinog razloga da se Skupština ne pridruži jednom takvom konceptu i da u sklopu onoga što podrazumeva racionalizaciju i uštede nastavi upravo u duhu takvog koncepta sa takvom racionalizacijom. Ako nema argumenata, očigledno je da nema argumenata, da se na bilo koji način umanjuju zarade zaposlenim u Skupštini, da se na bilo koji način čini bilo kakva šteta ili umanjuju prava, pa čak i prinadležnosti narodnih poslanika, ako nema argumenata, a nema ih, da se na bilo koji drugi način dovodi u pitanje funkcionisanje Skupštine Republike Srbije, šta je onda problem? Ne postoji apsolutno ni jedan jedini razlog, argumentovan i činjenično utemeljen, da se stav odbora ne podrži. Zbog toga Socijalistička partija Srbije i poslanička grupa SPS-a nesumnjivo podržava ovakav amandman i ne samo što ga podržava, već će i istrajavati na tome da se uštedama doprinese da nastavimo i sa finansijskom konsolidacijom i sa uspešnim i efikasnim radom finansija i u sledećoj godini. Hvala. Hvala. Samo mala intervencija. Amandman je prihvaćen od vlade i postao je sastavni deo predloga zakona. Nećemo ni glasati. To je ne znam. Da. Boško Obradović, po amandmanu. Postoje i te kako mnogo razloga zašto ovaj amandman treba odbiti i tu bi se složio sa gospođom Majom Gojković koja je u svom izlaganju rekla da ovaj amandman treba odbiti. Naime, ne štedite vi ništa jer povećavate budžet vlade Republike Srbije za 1.600.000.000. Dakle, nemojte više lagati građane Srbije. Da štedite, vi biste smanjili budžet vlade Republike Srbije. Ne, vi povećavate budžet vlade Republike Srbije za 1.600.000.000, a glumite uštede na pozicijama Narodne skupštine Republike Srbije. Sama predsedavajuća kaže da je parlament nakon 5. oktobra 2000. u veoma lošem stanju. Slažemo se. Ali u vašoj vladi sedi pola DOS-a koji je uništio ovaj parlament. Pitajte Rasima Ljajića da vam ona doknadi.
Dakle, nemojte optuživati nas koji nismo palili ovaj parlament, jer oni koji su palili sede zajedno sa vama u vladi. Vi ste vrhunac DOS-a, pola DOS-a vam je u vladi. Nemojte više pričati o novom DOS-u. Vi ste DOS. Vi ste vrhunac DOS-a. Pustite vi te priče. I druga važna stvar, zašto predsedavajuća nije zakazala kolegijum Narodne skupštine, pozvala sve šefove poslaničkih grupa, da razmotrimo stanje u parlamentu, da vidimo probleme u zgradi parlamenta, da se svi založimo za veći budžet, da parlament zaista postane ono što treba. Ni jednog trenutka nisam govorio i neću govoriti o platama narodnih poslanika, iako su najmanje u Evropi. Govorio sam o platama zaposlenih u Narodnoj skupštini. 19.000 dinara naša koleginica čistačica, 25.000 dinara naš kolega vozač. Kakve su to plate? Zašto jedino zaposleni u Narodnoj skupštini Republike Srbije nemaju povećanje predviđenih plata u 2017. O čemu vi pričate? Koja je to slika države ako zaposleni imaju ispod 200 evra u Narodnoj skupštini Republike Srbije platu? O čemu vi pričate? O kakvim uštedama? Pa što ne uštedite u vladi Republike Srbije, nego vladi dajete 1.600.000.000 dinara više? A koliko rade zaposleni u Narodnoj skupštini? Često više nego Aleksandar Vučić. Jer kad mi odemo u ponoć iz Narodne skupštine, čistačice ostaju do 4 ujutru da čiste ovaj dom. I onda čekaju prvi autobus u 4 ujutru da bi otišle kući, a sutradan opet dolaze u drugu smenu u pola dva. E tako rade određeni ljudi u Narodnoj skupštini Republike Srbije, kojima vi smanjujete izdvajanja za nagrade. Dakle, to je vaš odnos prema zaposlenima u državnoj upravi, kojima ste smanjili svojevremeno plate za 10%, a sada im ne povećavate plate iako ljudi rade prekovremeno uvek kada mi ovde radimo prekovremeno. Dakle, to je moj apel na vas. Štedite u vladi Republike Srbije. Nemojte se folirati da štedite u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Vlada neka pokaže uštede prvo kod sebe, a onda da traži uštede od drugih. I to je ono što građani Srbije ovde sada prvi put čuju. I to je ono što vas boli. Vlada Republike Srbije, taj veliki štediša Aleksandar Vučić, sebi dao novu 1.600.000.000 dinara, upumpao sebi pare u vladu Republike Srbije, troši naše pare u vladi Republike Srbije, a ne štedi. A hoće da uštedi na Narodnoj skupštini i na zaposlenima u Narodnoj skupštini. E, to ne može i drago mi je da ste priznali da ste vi, gospođo predsedavajuća, direktno krivi za ovo smanjenje budžeta Narodne skupštine i za dalje ponižavanje Narodne skupštine. Tražit ću repliku, samo mi treba neko od potpredsednika. A, molim vas, ja nemam, niste vi potpredsednik, ne znam gde je Vjerica Radeta danas i zašto.